komentar utakmice? Pa dobro, danas smo imali jednu tešku utakmicu, onako više u nekom psihološkom smislu zbog rezultata koje smo imali u prethodnom periodu. Načela smo pobjeda nam je pre svega onako bila imperativ i nismo razmišljali ništa drugo, samo ovaj način kako dođemo na nje. Ostvarili smo i srećni zbog toga. Sa momcima na prikazanoj partiji. Okrećemo se daljim utakmicama, već u sredu na vanrednom kolu u Perlezu. Posle toga dolazi Stari Grad i ja sam posle te dve utakmice ćemo ući negde u gornji deo tabele, to jest u sredinu gornji deo tabele, ćemo mirnije privesti kraj prvenstva, odnosno obezbediti opstanak, što nam je glavni cilj ove godine. Hvala. Hvala.